je stanje trenutno u ambulantama i naravno od čega se najčešće žale pacijenti? Pa ovo vreme pre svega pogoduje virusnim infekcijama i najčešće su pacijenti koji nam dolaze zbog virusnih infekcija. Zatim tu su naši hroničari, naročito oni koji imaju hroničnu opstruktivnu bolest pluća. Javljaju se glavobolje, vrtoglavice, varijacije pritiska, ali sve to u skladu sa ovim vremenom. Što se tiče virusnih infekcija, to su pre svega respiratorne virusne infekcije i crevne virusne infekcije. Znači, gripa još nemamo, u toku je vakcinacija protiv gripa, pa ja evo pozivam sve da opet dođu i prime vakcinu, naročito naše hronične bolesnike, jer jedina zaštita od gripa je vakcina. Pomenuli smo da vi ste negde aktivni sa Centrom za prevenciju u obeležavanju svetskih dana od raznoraznih bolesti. Ovoga puta sledeći dan obeležavanja je svetski dan borbe protiv šećerne bolesti, je li tako? Jeste. 14. novembar, svetski dan borbe protiv šećerne bolesti pod sloganom žene i dijabetes. Kao i svake godine i ove godine Centar za prevenciju organizovaće akciju. Ove godine bit će u Centru za prevenciju, merit ćemo nivo šećera u krvi, krvni pritisak, radit ćemo rizičnim osobama screening, odnosno utvrđivat ćemo rizik za oboljevanje od šećerne bolesti u narednih 10 godina. Pa eto apel, pre svega oni koji imaju nekog u porodici koji boluje od šećerne bolesti i oni koji su visoko rizični, a to su znači gojazne osobe, osobe koje su pod stresom, koje nemaju fizičku aktivnost, nepravilno se hrane, pre svega apel njima da dođu da provere nivo šećera u krvi i da im uradimo taj screening za šećernu bolest. Akcija 14. novembra, od koliko? Od 11 časova biće akcija u Centru za prevenciju, pored toga biće niz izložba u Centru za prevenciju i u gradu, takođe naši lekari koji rade na terenu tokom te nedelje družit će se sa svojim pacijentima i govoriti o prevenciji ili lečenju šećerne bolesti. Takođe naši lekari kroz ordinacije tokom celog meseca radit će pojačano u prevenciji šećerne bolesti, odnosno govorit ćemo o zdravom stilu i načinu života, o fizičkoj aktivnosti, zatim ne pušenju, ne uzimanju alkohola, redovnoj kontroli pritiska i nivoa šećera, kao znači jedan od načina da se prevenira nastanak šećerne bolesti.